Naš dečiji ansambal jeste bio od petka do nedelje u Bugarskoj, u tom gradu Vršecu. Zaista jedan mali fini gradić, ne znam ni da li grad, mislim, ali nima nekih 5-6 hiljada stanovnika. U pitanju je bio međunarodni folklorni festival, bilo je nekih preko 18 učesnika, bili su iz Ukrajine, iz Hrvatske, bili smo mi, bio je ansambal iz Sokobanje, bilo je dosta bugarskih ansambala, što dečijih, što da kažemo onih starijih i onih najstarijih, još uvijek se izgleda organizatori nisu odlučili po tom pitanju da li da bude za decu ili da bude za starije, ali u svakom slučaju bilo je zaista interesantno. Deca su svakako bila zadovoljna, ja se nadam da su se zaista lepo provela, mislim, bio sam tamo sa njima, oni su deca ko deca u svakom slučaju, znači što se tiče koncerata, trajao je negde od 10 do 1 je prepodne, dva dana je bilo, posle toga su imali slobodno vreme, tako da su ga koristili kako su hteli, u principu deca su zaista bila divna i mislim da svi mi donosimo neke lepe uspomene iz Vršeca. Dalje planiramo od 16. do 19. juna prvi ansambal potpomognut ljudima iz najstarije grupe, iz grupe veterana, da odemo u Kosovsku Mitrovicu, imamo poziv za Kosovsku Mitrovicu, tako da je to dogovoreno, znači od 16. do 19. juna, a krajem avgusta bismo trebali da odemo u Grčku, prvi ansambal bi trebalo da odemo u Grčku, tako da mislim da je interesantno, da kažem, leto za naš ansambal, naravno, avgusta naš međunarodni folklorni festival, tako da što se folkloraša tiče, mislim da je zaista ispunjeno leto.